Moram naglasiti da si ti prva muška u mom životu kojem sam prva nešto kupila, ali ovo bi bilo nešto simbolično. Hvala ti. Jo, super. Mislim, baš si me zanadila sad, iskreno. Da otvaram, šta? Otvori slobodno, da. Kao nadam se da ima smisla. Dobro, pa reći ti, ja nemoj brineš. Ali hvala ti puno, mislim, svakako gest je ono nerealno. To je nešto simbolično, nemam nikakav cilj s tim poklonom, ni taktiku, već jednostavno sam to osjećala u tom trenutku i mislim da mu je drago. Pa ti mene znaš. Jo, hvala ti, gitarica. Da. Ovo je kao... Pomiriši. Ne pomiriši, ne. Zato što sve vrijeme pričaš o tom parfemu, da, i pričaš mi kako svježu gitaru. Ne, jako je lepo, stvarno ti je lepo taj parfem. Kao ne mogu sad novu, znaš, kao ništa znam da ne možeš, ali eto, nekako sam vidjela to i rekao... Čekaj, moram te zagrati. Opa, hvala ti puno. Ništa.